kako će drugi da komentarišu, ali ono što ja lično kao Piroćanac mislim da je u stvari ovo to, da treba se uključiti turistička organizacija I da ovo bude jedna široka akcija koja će možda iduće godine trajati više dana. Jedan od krivaca ste vi. Tako je, mi smo, moram da kažem, prezadovoljni organizacijom I sama manifestacijom. Ovo jeste jedna prva u nizu ove godine turistička manifestacija. Najavljamo ove godine Pirotsku jagnjadu, mislim da će biti krajem aprila, zatim sajam Staropanjskih jela I to su te gastronomske manifestacije koje će Pirot koji ima s tobom ponudi I promovisati u narednom periodu. Prezadovolji, ogromna je poseta, između 2 i 3 hiljade ljudi je prošlo sajam, prezadovolji s organizacijom, izlagačima I svim ostalim. Da, ali prosto osjećamo potrebu svi mi koji živimo ovde, da možda ovo ne traje samo toliko malo. Tako je, ovo će biti znači naši planovi naredni, da idemo u tom pravcu da sama manifestacija bude dvodnevna, da uradimo to da bude vikend, tako da ćemo naredno raditi iz opštine Pirot raditi na zaštiti geografskog porekla I sve one protkode koje su bitne aktivnosti kako bi ovaj vreme Pirotska priglavlja za vas se zaživo. Da razigramo neku brojku, šta znate od nekih informacija? Znam da je prodato oko preko 1000 karata je prodato, to je jako bitno stvar I to je jako dobro. Kažem, broj posetioca je 2-3, preko 10 autobusa iz same Bugarske. I ono što je bitno, po nekim našim podacima izlagača je proizvedeno preko 10 tona pirotske pegane kobasice suve. I ono što je bitno, mnogi Piroćanci koji su zaboravili na Pirot, vraćaju se ponovo. Tako je, možda je sada tu bitno reći da možda se pirotska pegana kobasica pravi negde van Pirota, ali je sigurno pravi Piroćanac. Čestitam. Hvala vam.